naše demolirane hotelske sobe od mene I Branki, šali se, nije demolirana, nego ovako, jednostavno takmičari, mi kuvamo, spremamo I sve ostalo. Izvinite što nisam kačila vide zadnja dva, tri dana, neki problemi sa internetom očigledno I nisu mogli da se čitaju, tako da, sorry, ali ovaj će ovdje da se čitam. I danas će biti video posvećen tome da razbijemo predrasude o našem izgledu, pošto većina njih misle da smo neki Rambo I ne znam ja, Tyson I ovo I ono. Evo, kao što vidite, ovako ja izgledam kad sam normalna. Mislim da ja nisam normalno izdanje obučena, ali to izgleda ovako. Znači, ja ne vidim ništa na sebi, nešto spektakularno, malo jače ruke, ali ništa strašno. Sad ćete da vidite kako mi izgledamo dok poziramo I onda će valjda ljudi koji imaju te neke predrasude da shvate da mi ne hodamo u pozama po ulici I da nismo neki strašni degenerici sa nekim džombama po sebi I ne znam nije. E, ovako. Znači, neću vas težim ni stomak, evo da sad moj stomačić. Skinemo se kupači. Sad ćete da vidite vrlo lako razliku. Znači, kad idem na plažu, pošto sigurno neću ići u radnju, pa će. Evo kako je izgleda. Kad sam na bini, ja izgledam ovako. Prema tome, ja ne hodam ovako ulicom, niti ćete vi tako izgledati ukoliko trenirate. Nadam se da će ovo bar malo razbiti predrasude. Ne vidim da nisam ženstvena. Ne da je ženstvena, umam da stojim kao pijačarina Kaliniću, to je čuveni beogradski stav. Umam da pravim poluguzne profile, što je pun Instagram I tako dalje, ali ja mislim da to nije najvažnije na svetu. Najvažnije je da ljudi shvate šta hoće I da vide šta je stvarno, šta nije stvarno. Znači, bez filtera ovoga I onoga, evo vidite, najnormalnije jedno sportsko telo, koje vredno trenira I pazi šta jede I jedan takmičar koji ume da se predstavi kako treba. Ćao svima!